Evo ga, snima, evo ga. Ajmo. Šta to Bobi ima? Šta to ima Bobi? Šta to ima? Šta to ima? A Bobi? Šta je to tata uhvatio? A joj, neko sretan. Joj, vidi ga. Zeca. Zec. Ja vidim što ovo ima krasno. Fazan. Bobi. Bobi. To treba njega utjeti, da on onjuši divlja. Matko, nikada lovac, nek vidi kak se čisti zec. Kao da ne zna, ajde molim te. Ovako? Pa kao da ne zna, čačo moj lovac, ti isto pričaš kao da ne zna. Ne, Ante, sumnjam ja, dobro, ne veze. Oni, ajde, u Dalmac isto zeceve puca i ti sad isto. I čujete sve što pričaš, pazi što pričaš. Ne, ne ništa, ja ću sad slikati.